Nedelja. Ovo je bila jedna mala, evo vidiš, mala škola bilijara, bravo, ali odlično si. Sad smo zato i radile, Slavica Vučetić i ja, i to otvaranje Evropske predstavnice kulture, taj trenutak gde ćeš se ti popeti gore, na tu visinu, stati, to je onaj adrenalinski izazov koji neki svi mi volimo. Uglavnom sam u patikama, u papučama, u ravnom, stvarno izbegala sve te neudobne stvari sada. Ranije kao mlađa i ja sam nosila i haljine i štikle i sve, ali sada mi je iskreno udobnost na prvom mestu. Svoju drugu stranu otkrivaju glumica pozorišta mladih Neda Danilović, frontmen koktel benda Zoran Zlatanović i džudistkinja Marica Perišić. Sa druge strane, nedelja 16 časova, RTV 1.